Poštovani gledalci, dobro večer, ja sam Stevo Grkinić, vi gledate emisiju Politikon televizije Palma Plus. Naša večerašnja centralna tema, bezbednostna situacija, pre svega u našoj zemlji. Moj i vaš večerašnji gost, potpredsjednik vlade, ministar unutrašnjih poslova Srbije, Nebojša Stefanović, dobro večer. Dobro večer. Gospodine Stefanoviću, ajde ono što je nešto od aktuelnih stvari ovih dana je najava dela opozicije za jedan veći protest u Beogradu 13. aprila u subotu. Dakle, moje pitanje za vas je kakve su bezbednosne procene policije, MUP-a, šta možemo očekivati od dana, kako će se policija ponašati? Pa policija, da to kažem, mislim da treba uvijek da se pohvale na ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji su zaista preuzeli veliki teret na svoje leđe i hoću se zahvaliti policajcima zato što su bili strpljivi i trpeljivi. Znate, nije lako trpeti da vam neko psuje majku, gađa vas kamenicama, laje na vas ili vam govori svašta, a vi ste na svom poslu. Radite svoj posao i nikome ništa ne radite, sve u skladu sa zakonom. I ti ljudi su bili, mogu vam kažem, u nekim situacijama više pregovarači nego što su bili policajci jer su htjeli da na najmirniji, najblaži mogući način razreše neke situacije. Niko nije očekivao da će Savez za Srbiju da će organizovati upad do RTS. Zaista to, jer prvo to normalnom čovjeku ne može da padne na pamet. Druga stvar, tu je zaista bilo nasilje. Prvo probijenje onog kordona obezbeđenja radio televizije Srbije, upad po kancelarijama, pribijenje novinaru za zidove. To, zašto mogu govorim? Kad ljudi kažu kakva je bezbednostna procena, ja ne mogu da vam kažem sa sigurnošću da neko od njih neće da pokuša nešto nasilje. Ja se nadam, apelujem, molim, nije mi teško i da molim. Sve normalne ljude koji izlaze na ulicu bez obzira na koji su strani, bez obzira na čije proteste idu, da se samo uzdrže nasilje. Dakle, nasilje nam ne treba. Bukvalno nam ne treba ni za što ovoj zemlji. Mi hoćemo zemlju u kojoj je nasilje zabranjeno. Učimo tom decu u školi, učimo da je nasilje nešto što je zlo, nešto što nam donosi samo štetu i imidž zemlje koji je naravno posle svakog nasilja lošiji. Tako. I mi ne smemo to da dozvolimo. Dakle, ja očekujem da sve prođe mirno, nadam se, ali naravno moj apel svima koji organizuju, pogotovo da kažem opozicioni skupovi koji su nažalost imali elemente nasilja u nekim prethodnim okupljanjima u Beogradu, da prosto zaborave na to. Pustite nasilje, recite što želite, imate pravo, ovo je demokratska zemlja, možete da kažete šta god hoćete. Hoćemo da se okupimo ispred Skupštine, može, ispred vlade, ispred predsjedništva, na trgovima, na ulicama, da blokiramo saobraćajnicu. Sve je dozvoljeno, mesecima. Dakle, mesecima. Čak i kada se tih ljudi u nekoj opštini skupi 30, 40 ili 50, policija i to omogućuje. I to je demokratija. I to je u redu. Ali nemojte nasilje. Jer nasilje nije ni zakonito, niti je normalno. I štetno je za ovu celu zemlju. Dakle, vi ne štetite time vladi. Vi štetite svojoj zemlji, čiju... Kakav je to, da kažem, po ugledu svetu kada ti ljudi gledaju negde na nekoj televiziji i kažu evo ovde se ovi tuku, razbiju izloge, pokušavaju da se obračunaju s ovim ženama, upadaju u televiziju, mašu na motornim testerom. E, to se nadam da više nikad nećemo vidjeti. Da. Ima nekih najava, sad slušamo izjave dela opozicije njihovih lidera, te šator i razapinjanje, Majdan, Kijev, nešto slično, tako, pa ostajanje ne znam koliko dana, blokada grada. Ima li, dakle, policija crvenu... Da vam kažem, ima, postoje nešto što je zakonito i to se zna. Kada prijavite skup, vi prijavljujete skup koji traje od do, da. To je skup može biti u pokretu, dakle, možete imati neku šetnju, imate to. I vi ste dužni nakon toga da pozovete ljude da se raziđu zato što postoji drugi ljudi koji tu žive. Dakle, u nekom velikom gradu, u manjem gradu, u opštini, bilo gde, postoje ljudi koji hoće da koristite saobraćajnice, postoje ljudi koji idu na posao, ljudi koji imaju drugačije mišljenje od vašeg. Vi ste svoje pravo iskoristili, ali to pravo nije bezgranično. To piše i u zakonu. To i jeste duh zakona. Dakle, ne vaše pravo, pa po cenu da niko drugi nema pravo u zemlji. Dakle, vi može, neko mora se strpiti 2 ili 3 sata ili 5 sati dok vi imate svoj protest, svoj miting, svoj skup. I to je u redu, ali vi ne možete to da traje do kraja njegovog života. Najbolje da zatvorimo određene delove grada ljudima da više ne mogu nikada da se kreću, da ne mogu da izađu ni iz stana, ne mogu ništa. Dakle, moramo da vodimo račun o tom. I na kraju krajeva postoji zakonska obaveza. Zakon je to vrlo jasan. Zakonska obaveza organizatora, šta su njegove obaveze, šta treba da obezbedi i na koji način to može. To da se ovde pravi neki haos, da se pravi neka Majdan revolucija, ukrajinski scenario, da se nešto razbije, da se lomi, da se blokiraju institucije, da se ljudi zatvaraju, da ne mogu da izađu ili uđu na posao, od toga nema ništa. To nikome neće biti dozvoljeno. Ali normalno ponašanje, protest, to je sasvim u redu, samo nakon toga, znači, nema nasilja i nakon toga to je jedno, da kažem, pristojno ponašanje. U zakon je predvidio šta sve morate dalje da uradite, samo treba se svi držati zakona.
i onda nema nikakvih problema. Da. Ono što je evidentno je da taj deo opozicije ima manje od 10% podrške građana Srbije. To je po svim mogućim anketama, čak i po onim agencijama koje, kako kažu, nisu bliske vlade. Imali smo izbore u Lučanima. Da, dakle, gde su oni prvi put nastupili, da kažem, kao savez, svi zajedno, iskoristili opštinu u kojoj su na prethodnim izborima dobili preko 30, skoro 40% glasova svi zajedno od sve te stranke. Dakle, verovali da će da sada kao savez pokažu svu svoju snagu i opredelili se da baš u toj opštini, samo zbog toga, izađu na te izbore i da kažu, evo, tu ćemo sad, izađemo da pokažemo šta je naša snaga. I nisu mogli da prebaci jednocifreni rezultat. I to pokazuje da nekad ljudi žive u jednoj stvarnosti koja nije baš realna. Realna stvarnost u njihovoj stvarnosti, u paralelnoj stvarnosti, kako god je nazvali. Dakle, žive u jednom svetu gde jedni druge tapšu po ramenu i kažu, super smo mi, mi smo najjači, najveći. I to nema ništa protiv. Neki ljudi žive u kakvom god žele životu, neka pričaju sebi šta god žele. Ali to ne isključuje nasilje. Ne možete da prebijete onu ženu kao što su joj prebili, koja je stajala u redu da glasa u Lučanima. Ne možete vi da odlučujete ko će da ostvari neko svoje pravo ili neće. Ne možete vi da odlučujete da li vam se nešto sviđa ili ne sviđa i da je to norma prema kojoj će se drugi upravljati. I meni je to bilo jako problematično u odnosu prema medijima. Zamislite da neko dođe u vašu televiziju, u vašu emisiju i kaže, prvo ja hoću da pričam o ovoj temi, pod dva, kad mi se ne sviđa pitanje, ja ću da vas optužim da ste nečiji bot. Pod tri, ako vaša televizija ne bude imala mojih saopštenja ličnih, evo, kao Nebojša Stefanovića po 5 minuta svako večer u informativnim vestima, ja ću dođem da vam okružim televiziju, da je bojkotujem, da je gađam, ja im, pa nešto bi to ličilo. Pa zamislite svako onda u zemlji kad bi to, svaka stranka, svaki subjekt, svako preduzeće, svaka grupa građana, svaka opština, mediji bi prestali da postoje. Znači, to nije demokratija. Ljudi moraju da shvate. Demokratija je da imate pravo da se s nečim ne slažete. Ali to ne znači da možete da oduzmete drugim ljudima pravo da se ne slažu s vama. I na kraju krajeva dođu izbori, izađete na izbore, vidite da li tu politiku koju nudite, mada ja znam što je suštinski problem Saveza Srbije, nema politike. Ali onda dođete i proverite da li vas lično, vašu politiku, vaš nedostatak politike, da li to građani može da podržavaju ili ne. I onda dobijete realnost. Šta ljudi zaista misle o vama. Ne lažne priče, nas je ovoliko, nas je onoliko. Nema problema, ljudi. Evo ja kažem, znate zašto neće nikada se okupe u nekoj od hala? Neće se okupe u hali, u zatvorenom prostoru, zato što se tu tačno zna po broju sedišta koliko je ljudi došlo. Zašto nekad ne zakupe neku salu, dođu u salu, pošto neko troše dosta novca i na ozvučenje. Recimo arenu, na primjer. Evo arena. Arena ima 20.000, ne znam sad da vam ne kažem pogrešno, 21.000-22.000 mjesta sedećih. Dođete i vidite da li imate makar tih 22.000 sedećih mjesta. Bez partera, recimo. Pa se mnogo, evo da ne punite parter. Znači da bi se arena dobro napunila, to vam treba jedno 40.000 ljudi, da to sve bude onako baš puno, između 35.000 i 40.000 ljudi, to sve, da onako do posljednjeg nivoa, ne da sakrijete onaj posljednji nivo 400, ugasite svetla pa kao i tako dalje. Dakle, okupite se u areni i vidite da li stvarno imate 40.000 ljudi. Problem je što oni znaju da ih nemaju. Problem je što znaju koji su to brojevi. Mislim, smešno je više pričati o tim brojevima. Ali nisu bitni brojevi. I to je i predsednik rekao. Dakle, mi hoćemo da se obratimo i onim ljudima, ako postoje ljudi koji su nezadovoljni u našoj zemlji, u našem društvu, to je potpuno njihovo legitimno pravo. Mi hoćemo da vidimo šta je razlog njihovog nezadovoljstva i da pokušamo sistemski da rešavamo razloge i nezadovoljstva i tih ljudi, bez obzira što su oni manjina. Ali to ne daje tim ljudima pravo da oduzmu pravo na život svima ostalim. Dakle, svako ima pravo da se ponaša u skladu sa zakonom, ima pravo da iskaže svoje nezadovoljstvo, ali da dopusti drugim ljudima da misle drugačije i da se okupe zato što misle drugačije i da isto tako iskažu svoju podršku ili svoje nezadovoljstvo njihovim ponašanjem. Dakle, ne možete vi sad neko drugi organizuje skup i vi kažete šta je ovaj skup, otko vam pravo da se skupite. Naravno da imaju ljudi pravo da se okupe, svi imaju pravo da se okupe. Ne možete sebi dozvoliti, a nekom drugom ne. Ba i onda, gospodin Stefanović, običan čovjek koji razmišlja o svoje deci, o poslu, o unucima, kaže, a što vas 10% maltretira, nas 90%, dok li ćete vi to da radite? Mislim, to je pitanje više za njih nego za vas, ali... Ja bih prvo pitao, izvinite, a šta je suštinski vaša politika? Ba. Jer njihova politika, osim mrzimo Aleksandra Vučića i hoćemo da se vratimo u fotelje bez ikakvih izbora, dakle, to je suština koju smo do sada uspeli da dokučimo, ja je ne vidim. Evo, pitajte šta je politika vezana za Kosovo, šta je politika vezana za Evropsku uniju, šta je politika vezana za ekonomiju. Nisu to ljudi koji su potpuno novi. I nikada se ranije nisu bavili tim poslom, pa mi sad, eto, ne znamo šta od njih dočekujemo. Pa su nam isti ti ljudi obećavali akcije od 1000 evra.
obećavali ćemo svi dobiti akciju od 1000 evra. Tako je. I onda se na kraju ispostavlja da su to uradili u kampanji Borisa Tadića da bi Tadić pobedio na izbori. Pa gde su nam akcije od 1000 evra? Gde su građanima Srbije to što su im one obećali? Pa Đilas je sedio u toj vladi ili mislim da je baš sedio u vladi da je bio ministar za nacionalni investicioni plan, bio član te vlade koja je to obećala. Posle toga postao i zamenik predsednika Demokratske stranke koja je bila sve i sja u zemlji, postao gradonačelnik Beograda, Jeremić bio ministar, Tadić bio predsednik, Borko Stefanović bio siva eminencija u Ministarstvu spoljnih poslova. Svi oni zajedno. Svi zajedno. Dakle, i onda ti ljudi koji su uglavnom zatvarali fabrike, znate kako su ih zvali? Rekli su, kaže, to je najbolje vatrogasno društvo u Srbiji. Što, kaže, ugasili su 1000 firme. Nažalost, to je ta šala, ali su stvarno ugasili 1000 preduzeća. 400.000 ljudi je ostalo na ulici. I ti ljudi sad, ako bi nam pričali o ekonomiji, o napretku, o razvoju, to bi bilo vrlo licemerno. Znate, kad nešto ugasite, kako posle toga da im pričate? Ja da sam došao na čelo MUP-a i da nisam nabavio ni jedan novi automobil, a onda se pojavim, kad više nisam ministar, pojavim se i kažem, znate, MUP ima loš vozni park, pa ja to stvarno ne bih imao pravo. Ne možete tako. I s druge strane, šta je njihova politika vezana za bilo šta, da možete da je čujete, da je izgovore. Čak i neke šarene laži, čak i neke, ono, imaju Đilas u kampanji za beogradske izbore program koji su odštampali, ne naročito obiman program, ali nešto su naštampali. I jedna tačka je meni bila zaista kao paradigma politike koju vode. A to je, kaže, gradit ćemo škole tamo gde su potrebne. Ja sad sam vam citirao kako je pisalo u programu. Zamislite koliko je napora bilo da se smisli ta rečenica i koliko konkretno ste ponudili građanima, gradit ćemo škole gde ste... Pa čekajte, što niste? Što niste gradili škole tamo gde su potrebne? Bili ste vlast. 12 godina. Ne godinu, ne dve godine, 12 godina. Što niste izgradili sve škole koje su nam potrebne? Što niste izgradili 80% škola koje su nam potrebne? I što niste izgradili vrtiće koje su nam potrebne? I što niste smanjili cenu tih vrtića, nego ste protivzakonito, baš Dragan Đilas, držao visoku cenu vrtića, evo ovde u Beogradu. I što niste zaposlili duplo vaspitačica koje ste imali? Što ništa od toga niste uradili kad ste vi bili vlast? Ništa od toga niste uradili. I sad dajete ta obećanja ono što ste vi trebali da uradite. Kad ste bili vlast, ko da vam veruje? I što da vam veruje? A niste postali, niko od vas nije postao siromašniji obavljajući vlast. Naprotiv, postali ste mnogo bogati. I onda je ta nesrazmera kod ljudi dovodi do toga da im se u Beogradu skupi 1500 ljudi. Zbog toga. I ljudi neće šarene laži. Ali oni nisu čak ni šarenu lažu ponudili. To vam kažem. Dođe ljudi na skup i vi ne možete da čujete čak ni neko fiktivno, neostvarivo. Znate da je bilo... Nema ni tog obećanja. Nema ni obećanja. E, podići ćemo ovo raditi. Ne. Mržnja protiv Aleksandra Vučića, treba ga skinuti po svaku cenu. Nećemo izbore, ali da preda vlast. Ali ne nama da preda vlast, pošto ni mi nećemo da to budemo. Onda se postaje pitanje, šta pre očekujete? Šta hoćete vidjeti tog Vučića da on uradi? E, ali Vučić nema pravo da organizuje ni skupove i mnogo se pojavljuje kao predsednik opšte, treba da prekine sa svojim aktivnostima, treba da sedi u predsedništvu, onda ga okružite u predsedništvu i kaže ne treba ni duđe, ni duđe. Šta hoćete vidjeti? Zato što je Vučić bolji od vas i može bolje da napravi rezultate, on treba prestane da postoji u politici, jer vi ne možete da ga pobedite. Ja takvu politiku ili nedostatak politike ne mogu da razumem da oni ne shvataju koliko je to štetno i autodestruktivno. Dakle, ništa se ne nudi Srbiji, ništa se ne nudi građanima, a očekujete njihovu podršku. Kako, ljudi? Kako? I još jedno kažem, imaju pravo i na to. Kao politički protivnik, meni to ne smeta. Neka oni s njim nastave. Ali ne nasilje. Dakle, ne nasilje. To što vidite da vas narod neće, ne da vam za pravo da nekom razbijete glavu, da pretučete neku ženu ili kao onaj odbornik Jeremićeve stranke koji je zamahnuo na ženu rukom i kaže, nemoj ti lupim šamačinu. A zašto, prijatelj? Zašto? Zašto ti lupim šamačinu? Zato što misliš drugačije. Pa je li to ta demokratija? Evo Đilas kaže negde, kaže, Vučićeva politika je da nas gurne ili da nas gurne ljude koji misle drugačije. Pa vi to radite. Pa vi ste upali RTS. Vi mašete rukom na žene, vi zamahujete rukom na ženu da udarite šamarčinu. Ne mi. Vi unosite motornu testeru. Vi ste predukli novinarke Pink. Vi ste upali u Republičku izbornu komisiju. Vi ste upali kod predsednice Skupštine premijerki pretili silovanje. Pa ljudi, nije se to dešavalo pre 20 godina. To je sve u poslednjih godinu, dve ili tri. I nažalost, kontinuirano nasilje, nasilje nas. Eto je jedina stvar koja me suštinski brine. Brine iz razloga što ima mnogo normalnih ljudi u Srbiji koji ne očekuju takvu vrstu nasilja. I onda ih to uznemiri, onda to naravno
kada takve scene vide, prosto ljudi se osjećaju loše. A mi ne želimo, želimo zemlju u kojoj se ljudi zaista osjećaju dobro, u kojoj nešto rade. Predsjednik grade fabrike, oni su ih zatvarali. Mi moramo da pokažemo da smo bolji i naša politika će uvijek biti da pokažemo rezultat. Pa neka građani mere. Nema problema kako god nas građani ocene. Neka ljudi u Srbiji ocene i daju ocenu i kažu da, želimo da podržimo ovu politiku ili ne. Zato i kada mi organizujemo veliki narodni skup u Beogradu, dakle kada se ljudi okupe, kada dođe, ja verujem, ogroman broj ljudi da podrži tu politiku Aleksandra Vučića, verujem da će to biti i snažna poruka Srbije kakvu želi zemlju. Da želi zemlju bez nasilja, da želi zemlju u kojoj ima budućnosti za sve, jer mi želimo da gradimo zemlju u kojoj ima budućnosti za svakoga, bez obzira šta misli. Neka misli šta god hoće, ali mi želimo i za svakog čovjeka u ovoj zemlji budućnost. I želimo zemlju u kojoj se više radi, u kojoj imamo više novca. Imamo više novca jer imamo više radnika, imamo više proizvodnje, imamo više fabrike. To je suština. To je činjenica. Evo danas je Svetska banka stavila Srbiju na prvo mjesto u regionu, da čak i od onih članica Evropske unije, Hrvatske, Rumunije, Bugarske. MMF je dao svoju procenu i visoku ocenu Srbiji za reforme, ekonomske reforme, za rast privrede. Nisu nikad bili bolji odnosi političkog vrha Srbije sa Mađarskom, što nije bilo nikada, Grčkom, Kinom, Rusijom, sa Merkel, ne znam koliko sastanaka, američkom administracijom, Macronom, Francuskom suda. I onda sad se postavlja pitanje, možda će biti malo grubo u ovoj konstataciji, da li ispada da su protiv Srbije samo Albanci i opozicija, i taj deo opozicije u Srbiji. Jeste grubo ovakva konstatacija, ali tako mi liči. Pa ono što jeste problem je što ti ljudi iz naše opozicije Saveza za Srbiju, i Đilas, i Jeremić, i Trifunović, i Obradović, i ko sve tamo nije, kogod, prosto ne razumiju da kad prave štetu u svojoj zemlji, izgovarajući sve ono što izgovaraju, uglavnom mržnju, uglavnom neistine, da ne prave oni štetu Aleksandru Vučiću. Prave štetu svoje zemlje. I nažalost, kada umjesto se borimo da dovedemo investitore, vi postupcima tih ljudi koji prete da će ovdje zatvarati fabrike kad dođu na vlast, kažu investitorima, šta ćete vi strani? Šta će nama strani investitori? Pa sve zemlje sveta se jagme da dođu do toga. Nemačka svoju najveću fabriku automobila otvorila u Americi. Ona najveći broj automobila koji proizvede tamo. Zašto? Pa zato što im je tamo veliko tržište. Bore se za svaki dinar, odnosno euro. Bore se da zarade, da bi njihovi ljudi živjeli bolje, da bi taj profit došao u njihovu zemlju, da bi plaćali porez na fabrike koje dođu ovdje. Čak i u subvencije koje mi dajemo, jer moramo da ih damo da se takmičimo sa drugim zemljama koje daju subvencije. A daju ih svi. Daju ih Česi, daju ih Mađari, daju ih Bugari, daje Sever Makedonije. Svi daju, pričamo o našem regionu i našem nekom bliskom okruženju. Čak i sa tim, za 14 mjeseci se to isplatilo, 14. mjeseca vi počinjete zarađujete od poreza i profita. Nema nijedne kompanije koja je napustila zemlju za 14 mjeseci. Dakle, te su zaposlili ljude kojima su dali plate, koji su zbog toga zadovoljni i srećni, imaju svoju svrhu, osjećaju se korisno, ljudi idu na posao. I sve više su te plate vrlo ozbiljnog nivoa, dakle, te kompanije koje dolaze kod nas podižu te plate su dobre. Naša prosječna plata danas je 462 evra. 462 evra za vreme Đilasa, Jeremića, Obradovića, Trifunovića, za vreme njihovih vlasti i onih koji su podržavali. To vreme prosječna plata nije prelazila 312 evra. 100 evra manje. 100 evra, 130-140 evra manje. Minimalna zagarantovana plata je bila 130 evra. Pa zamislite da imate minimal, koja se za, mislim, 4 godine podigla na celih 133 evra. Tako je. Za 3 evra se podigla. A znate šta može čovjek da kupi? Evo kad oni pitaju, izvinite, kako je mogu čovjek da živi sa 130 evra minimalnom platu? Kako je mogu da živi? A danas ima, ja vam ne govorim o zemlji blagostanja, smo mi dostigli nešto najbolje i tako dalje. Ali danas ta minimalna plata je 250 evra. Danas je ta plata značajno veća, skoro duplo veća nego što je bilo u njihovo vreme. Ja vam kažem sljedeću stvar. Ono što je dobro i ono što se vidi, taj trend rasta svake godine, da vi i za penzije i za plate vidite da one svake godine rastu. To više nije fiktivno i to nije zato što je neko uzeo kredit. Ili smo prodali Telekom i EPS pa smo tim novcem to dali. Nismo prodali ništa, nego smo dobili investicije, dobili smo nove fabrike, povećali broj radnika, povećan broj radnika više uplaćuje novca u budžet, više se plaća poreza. Te fabrike deo svoje zarade moraju da izdvoje za državu, moraju da pokažu
ono što je po zakonu što države pripada, lokalne samouprave zbog povećanog broja radnika imaju veći porez iz tog dela plus veći porez na imovinu. Dakle, imamo, mi danas u skoro svim većim mestima u Srbiji imamo čak porast, odnosno povećanje projektovanih investicija značajno plus očekivanih prihoda. Dakle, čak smo bolji od projektovanih budžeta jer se ljudi zadovoljni i više novca mogu da izdvoje. I vi time možete da gradite i više puteva i više škola i bolnice i dopremate sve to i imate zadovoljne ljude, a Republika da izdvoje više novca za plate i penzije. Mi danas imamo platu koja se kreći, koja može da dostigne vrlo brzo 500 evra. Posle toga, ma nije to kraj. Često čujem te neke priče kao eto, dostići ćemo 500 evra i šta onda? Pa onda idemo dalje. Idemo dalje, da. Onda idemo dalje. To zavisi od naše ekonomije. To ne zavisi od tog, od broja koji je neko napisao. Ne, zavisi od naše ekonomije. Ali od mira i stabilnosti. Ali ekonomija zavisi od mira i stabilnosti. Ja to često ističem i kao ministar unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je jedan od ključnih zadataka da očuva stabilnost i mir u zemlji. Jer sa mirom i stabilnošću, kad to postoji, onda niko ništa ne pita drugo. Kad se pojavi nestabilnost bilo kakve vrste, prvo što beži, kao što znate u ekonomiji, prvo što beži je novac. Naravno. Novac kaže, nećemo ne investiramo u toj zemlji. Mi ima tu toliko zemalja u okruženju koje su stabilne i investirat ćemo tamo. Dakle, nama treba stabilnost da bismo, kao preduslov da investitor to štiklira, da uopšte ne razmišlja o tome i da onda kaže, ajde sad da pregovaramo dalje. Da vidimo prvo koliko vi radne snage imate. Hajde da otvorimo nešto u Jagodini, pogon, ajde da otvorimo u Novom Sadu, ajde da otvorimo u Crnoj Travi, ajde da otvorimo Užicu. Ali da vidim koliko radnika imate koji bi mogli da dođu u moju fabriku. Hoću da otvorim fabriku sa 500 radnih mesta. Imate li 500 radnika za mene? Dakle, mi moramo da se potrudimo, da stimulišemo ljude da počnu da rade. I naravno, to se danas dešava. Evo, da vam kažem, u Beogradu, kada je Meita došla u Beograd, to je bila, nažalost, prva fabrika posle 10 godina za ceo Beograd koji ima preko 2 miliona ljudi sa, da kažemo, svih 17 opština. Ali prva fabrika posle 10 godina. Da ljudi ne misle da se u Beogradu, da su ljudi živeli divno i bajno, sve je bilo teko med i mleko. I tamo ljudi moraju ozbiljno teško da rade za svoj hleb. I sve cene su im veće. Dakle, zakupi stanova, faktički marže, roba, prehrana, skuplje je nego u drugim mestima u Srbiji. Moraju da rade nekad i dva posla da bi to mogli. Ali prethodne vlade, ta Đilas nije našao za shodno za ceo svoj mandat da otvori jednu fabriku. Znate, u Meti su plate visoke. Visoke za naše standarde, veće od republičkog proseka. Za inženjere značajno veće. I ljudi hoće da zaposle još, a prave turbopunjače za savremene automobile, za Mercedese, za BMW, za Audi. Dakle, posao koji ide, koji ima budućnost. I prosto, naš posao je da dovedemo te fabrike. Što vi kažete? Ako ima nestabilnost, ako neko ovde prete, će da upadne u te fabrike. Da ih zatvara. Što bi dolazili da rizikuju? Što bi dolazili da rizikuju? Otiće negde drugde. E, kad to izgubite, i kad vam neko dođe i kaže, ja hoću da ugrozim, ne znam, 2, 3, 5 hiljada direktno radnih mesta i još možda 5 ili 10 hiljada kooperantskih firmi. Pa ko ste vi da imate pravo da to kažete? Ko ste vi da ugrožavate živote 10 ili 15 hiljada porodica u Srbiji? Koji onda podižu, a jedna takva industrija vam podigne i ugled, podigne novac koji dolazi, ohrabri sledećeg investitora da dođe. Dakle, to je lanac koji je perfektan. Kada to krene, znate, niko nije pričao, sad niko ne pita ništa za Smederevo. Ne pita niko za Železaru. Kada je Vučić rešio, kada je zamolio predsednika Xi Jinpinga i kada je on to ispunio, kada je Habis došao i kada su faktički započeli novi ciklus, novi život. Pre toga su nam nudili da se u Čeličani, da se gaje pečurke, da se ne znam šta radi. I drugo, to je 5000 radnika, 5000 porodica. Pa šta da radimo da oni to, da su zatvorili? Kao kad su nam Amerikanci vratili, prodali za dolar, ponovo vratili za jedan dolar kompaniju. I šta onda? Šta je bila ideja Dragana Đilasa? Nismo je čuli, nikada. Baš ga je briga. Čovjek koji hoće da vlada Srbijom, ali baš ga briga za Smederevo i za Železaru i baš ga briga za Bor i baš ga briga za bilo koju fabriku. Ko je to pomogao? Ko je to fabrici našao rešenje? Gde je se založio i kada je postao predsednik Demokratske stranke? Gde se založio da neko dođe? Gde danas govori da će bilo koga da obezbedi? Neće. Pa ne interesuje njih da neko drugi bolje živi. Njih interesuje da oni bolje žive. Da oni budu velike vladari, da oni sede u foteljama i ta fotelja je postala
apsolutni prioritet njihove borbe. Nažalost, za njih većina građana Srbije ne podržava takav ni vid borbe, ni tu politiku. Oni su šta su o toj politici misli, rekli na svim izborima od 2012. pa na ovamo, i to sve ubedljivije. I ja sam uveren da građani Srbije neće dozvoliti bilo kakvu nestabilnost u zemlji, da neće dozvoliti da ih predstavljaju ljudi koji ne zaslužuju njihovo poverenje i da baš zato pružaju ogromnu podršku i Aleksandru Vučiću i timu ljudi koji rade za ovu zemlju, za ovu celu Srbiju. I da kažem, zato sam uveren, baš kada budemo gledali kakav će biti, ja verujem, veličanstveni skup u Beogradu i pozivam sve ljude da dođu na ovaj skup, da nam se pridruže u jednoj podršci za Srbiju, koja je Srbija bez nasilja, Srbija budućnosti, i da čuju šta su poruke predsednika i drugih ljudi koji će tamo govoriti. Da. Kad govorimo o tim investicijama, recimo, imamo jednu paradoksalnu situaciju, Volkswagen, priča se o njemu, možda će doći, možda neće, velika je borba. Predsednik Vučić je bio u Nemačkoj, razgovarao samo sa čelnim ljudima i bori se da bi došao takav jedan gigant u našu zemlju. A isto vremeno ode Đilas u Berlin pa priča protiv Srbije, onda onaj čovjek iz Volkswagena sluša, je li to ta ista zemlja koju mi ovaj priča, ne znam o čemu se radi. Srećom postoje nivoje poverenja i znaju oni kome mogu da veruju, a kome ne mogu da veruju. I znaju šta su im ti isti pričali kad su bili na vlasti. Meni su Nemci to 1000 puta rekli kada smo posle 2012. kad sam bio predsednik parlamenta, i kasnije rekli su da su ih ljudi iz tadašnje vlasti u Srbiji mnogo puta obmanuli, da nisu govorili baš ono što su mislili i da nisu ispunjavali ono što su obećavali. I zbog toga je Vučić imao i teži i trnovitiji put kada je preuzeo odgovornost za Srbiju, ali pokazao svojim merama ekonomske konsolidacije, pokazao svojim merama odgovornosti i ozbiljnosti zemlje. Znate, kad vi možete da s jednom Angelom Merkel, koja je, da kažem, jedna od ključnih lidera sveta, toliko puta se sretnete, kad možete se sretnete sa predsednikom Rusije i Kine, kad možete se sretnete sa premijerima svih evropskih država, da kažem, kad oni dolaze kod nas, kada japanski premijer dođe posle 50 godina prvi put u posetu, nije to slučajno. Nisu oni imali, bilo im i dosadno te godine, pa nisu znali šta će sa svojim kalendarom, pa ajde da vidimo da li da posetimo Srbiju. Ne, dolaze jer vide da se nešto menja. Pokazuju poštovanje prema zemlji koja je mala zemlja, ali koja ulaže napore da promeni nešto u sebi. I na kraju krajeva, da mi ne živimo u iluziji. Nisu ti ljudi došli jer je Srbija ključni ekonomski partner i kod nas će da zarade milijarde i od nas će da imaju najveću korist na svetu. Ne, dolaze zato što su u Vučiću prepoznali lidera koji razvija modernu zemlju i kojem treba pomoći, i toj zemlji treba pomoći na tom putu. E, to je ono što je rezultat. E, zato vam kažem, pravi nam štetu kada ovi odu u inostranstvo, i da govore loše o svojoj zemlji. To pravi štetu i mislim da je to politički faul koji vam uvijek donosi negativne poene. Niti vas poštuju ti ljudi tamo zato što loše govorite o svojoj zemlji. Mislite da neki stranac koji dođe ovde, poslanik, pa vladajuće stranke ili opozicije iz tih zemalja, kad dođe ovde i kažu loše nešto o svojoj zemlji, nikada. Nastupaju kao jedan tim. Niti će vas poštovati ti ljudi tamo, jer će reći, ako ovako loše govoriš o svojoj zemlji, šta mi da očekujemo od tebe? A u svojoj zemlji ne možete imati poštovanje kad govorite loše o sebi. Kako možete? To je na kraju kraja vaša slika. I pogotovo što ste do juče bili vlast. Do juče ste bili vi ti koji su upravljali zemlju. Pa nije Verica Barać 2011. pokojna slučajno napisala izveštaj u kojoj je rekla u Srbiji gotovo više da ne postoje ni jedan slobodni medij. Stavili su sve medije pod kontrolom i drži ih potpuno hermetički zatvorene. Diktirali su ljudima naslove, kako će da izgledaju naslovnice novina, sve morali da izgledaju isto. Ti ljudi koji su to radili, danas su poslednji koji treba nam govoriti o slobodi bilo čega. Pošto u njihovo vreme demonstracije, protesti, a da policija ne izađe sa vodenim topovima po nalogu vrha vlasti, da se ne lažemo, pa nisu to sedeli, Demokratska stranka sedeli i rekla ne, kao mi nismo za ovo, nego šta su? Oni su upravljali tim procesima. Vodeni topovi, suzavac, pendreci. Kad ste to mogli da vidite u poslednjih 5 godina? Nikada. Baš zato što hoćemo da gradimo drugačiju zemlju. Hoćemo da gradimo zemlju u kojoj je dozvoljeno i reći što god hoćete protiv vlasti. Kao što i kažu svaki dan. Ali kome je bilo šta smetalo ili falilo zato što to radi? Nikome. Međutim, ta vrsta ponašanja u kojoj ste egoistični, da samo ono što vi kažete je bitno i važno, a ono što kaže druga strana, ja nemam ništa protiv da neko iz opozicije ima drugačije mišljenje i da iznese
drugačije mišljenje u bilo... U parlamentu smo mnogo puta o tome razgovarali. Na sednicama odbora, ja idem na svaku sednicu odbora gde se organizuje i gde me pozovu. Dakle, na svaku sednicu odbora. Obrazlažemo zakone i naravno kasnije u plenumu. Pričamo o tome. Usvajao sam amandmane i onih koji dolaze iz opozicionih stranaka. Popravljaju tekst zakona? Da, treba ih usvojiti. Dakle, ima dosta stvari u kojima može da se razgovara, ali o nasilju nećemo da razgovaramo. O tome da neka grupa ljudi misle da oni treba preuzmu vlast, pa sad po svaku cenu i bez zakona i bez izbora, o tome ne možete da razgovarate. Jer to nije narod. To je grupa pojedinaca koja hoće da se vrati u fotelj. S njima ne treba da se razgovara o bilo čemu ozbiljnom, jer nisu ozbiljni. Da, pomenuli ste parlament i sednice odbora, ali sad pričamo o Skupštini Srbije. Ono što je jedan od zahteva opozicije je sloboda medija, javne reči. Međutim, upravo je Skupština Srbije ta koja se prenosi direktno na RTS-u, na državnoj televiziji. Utorak i četvrtak su pitanja za vladu, za vas, kad sedite i ministar i premijerka svakog zadnjeg četvrtka u mesecu, što nisam baš vidio po Evropi, a obišao sam mnogo parlamenta. Dakle, kako taj paradoks, tu kontrast, tražimo slobodu reči, a nema na studiju direktan prenos? Pa, da vam kažem, to je jasna pokazatelj da kad nemate šta da ponudite, njima smeta zato što poslanici vladajućih stranaka kažu da imaju pravo da traže reč, da imaju pravo da ulažu amandmane, da imaju pravo da se po poslovniku koje je donela Demokratska stranka u to vreme. Ni slovo nije promenjeno. Ma ni slovo nije promenjeno. Ni jedno. Dakle, oni ga doneli većinom. Mi koristimo taj poslovnik koji su oni doneli i sada to nije demokratski. Čekajte, ljudi, kako je bilo demokratski kad ste vi bili na vlasti, isti poslovnik, a nije demokratski kad ga koristi neko drugi. I šta zamerate? To što se poslanici vladajućih stranaka koji primaju platu za svoj rad, što sede u parlamentu, što se javljaju za reč i što se bore, kako to možete zameriti poslaniku? Kako to možete zameriti? To im je posao. Pa to im je posao. To što je narod odlučio da jednih ima više, to je odluka i volja naroda, to morate poštovati. Ne možete vi da imate u Skupštini poslovnik koji ste vi doneli, kaže da se vreme koje je raspoloživo za raspravu deli poslaničkim grupama sa razmerno njihovoj snazi u parlamentu. Koliko vam narod da glasova, toliko vremena dobijete da govorite. I mi imamo u odnosu i na mnoge evropske države vrlo liberalan odnos i imamo dosta vremena i imamo mogućnost da svako kaže. Na kraju krajeva, to je direktan prenos. Imate skupštinske odbore koji se direktno prenose. Kad sam bio predsjednik parlamenta, ja sam se izborio za to. Direktan prenos na internetu svega što se izgovori na sednicama odbora. Osim ako nisu zatvorene za javnost i bezbednost. Ali to je 0,1%. Toliko. Dakle, sve ostalo je potpuno otvoreno. Imate onaj centralni hol gde stalno stoje novinarske ekipe. Da kažem, ljudi koji tu sede, koji stoje, koji razgovaraju. Dakle, da možete sa ljudima da porazgovarate o svakoj temi, da možete da se obratite medijima, da ste stalno u žiži. Kada nećete ništa od toga, vi to ne radite zato što vam neko uskraćuje neko pravo. Vi to radite zato što suštinski nemate šta da kažete. Evo, ja sam gledao predstavnike opozicije na radio televiziji Srbije u centralnim informativnim emisijama, u emisijama koje su političke emisije koje se u prime time, u udarnim terminima od 8 ili 9 uveče, u poslednjih 5-6 tako organizovanih, skoro svako je bio neko od lidera Saveza za Srbiju. Kao da druge opozicije uopšte ne postoje, a oni su ispod 10%. Njima je dat prioritet. Očigledno, taj pritisak i upadi i tako dalje, to daje rezultat, pa hajde da treba da gostuje. I slušajte pažljivo da li možete da izdvojite iz svih tih emisija 5 minuta političke poruke. Ja u parlamentu sam, od nekih ljudi sam slušao, neki ljudi za koje znam da su intimno protiv bojkota rada parlamenta, jer znaju da to nije prirodan način i to nigde u Evropi niko ne može ni da podrži. Imao sam sa nekim ljudima i konstruktivne rasprave oko različitih stvari. Uspevali smo da o nekim temama postignemo manje ili veći konsenzus vezano za te oblasti i da možemo da popravimo stvari. Ali postoji jedan deo ljudi koji znaju da tamo nisu da bi bilo šta dobro uradili. Nema nikakve konstruktivnosti. Ne kažem ja konstruktivnost, treba podržavati vladu. Ne kritikujte vladu. Kritikujte vladu. A ne radite, nije zakon za vladu ili za opoziciju, zakon je za sve nas. Zakon je za sve nas. Pa šta smo mi sve morali da izmenimo od zakona koji su bili loši? Što je? Bio nam super zakon o javnim nabavkama 2012. Bio je katastrofa. Sećaju se ljudi kakav je bio. Katastrofala. Evropa ga ocenila kao jedan od ključnih generatora korupcije. Kao ključni generator korupcije. Mi ćemo sad doneti zakon o poreklu imovine. Mi smo doneli zakone o nadležnosti
državnih institucija u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Mi smo doneli zakone kojima se Srbija na ozbiljan način suprotstavlja pranju novca. Pa da smo sve te zakone imali, znate koliko bi bilo lakše da neka vlast pre nas sve to donela, uradila i mi došli, kako kaže narod, na gotovo. I super, nemate mnogo ni posla i imate uređen sistem u kome samo funkcionišete. Ne, došli smo u sistem koji je bio ne burazarska ekonomija. Došli smo u sistem koji je bio koruptivna ekonomija par excellence. Koruptivna da nije moglo gore. Dva tajkuna posjedovala celu zemlju, jedan veći, jedan manji. Celu zemlju, jedan kroz medije, jedan kroz ekonomiju, kroz privredu i ostalo. I njih dvojica se dogovorili i sve super funkcionuje. I onda neki narod se nađe pametan da izglasa neke druge. Ja ne znam kako je to moglo da se desi, ali eto, očigledno nije dobro bio narod. I promeni se vlast 2012. Tragedija. I sad grčevita borba da se vratimo nazad. Pošto ako se ne vratimo nazad, neki će morati da odgovaraju za krivična dela koje su činili pred sudovima, neki će da osiromaše, neki neće biti velika vlast pa neće moći da prete po gradu i tako dalje. Dakle, suština je zadovoljenje njihovog ličnog. E, to je problem. Kada ih nema u Skupštini, oni govore o nedostatku programa. Kad nema programa, onda sve ostalo nema smisla. E, u cijeloj toj priči, koliko smo mi bliži ili dalje vanrednim parlamentarnim izborima? Oni redovni su, zapravo mi već polako ulazimo u redovnu izbornu godinu. Pa ovo je, da kažemo, redovni izbori su 2020. godine. To je vreme, da kažem, u kome će one morati da se održe, prosto po sili zakona parlamentu prestaje mandat, dakle poslanici nemaju mandat i oni idu u reizbor, to su redovni izbori. Mi smo razgovarali na organima naše stranke o mogućnosti vanrednih parlamentarnih izbora. Da vam kažem, to je uvek teška tema, to je uvek pitanje koje morate uzmeti u obzir mnogo faktora. Da li će ti izbori usporiti ekonomiju, da li će usporiti nivo investicije, jer i to je jedna vrsta za investitore nepoznanice koji uzimaju u obzir kada odlučuju da li će negde investirati ili neće. Da li imaju s kim da razgovaraju ili su to neki koji su možda bivši, odlazeći, pa će doći neki drugi. Bez obzira na političku opciju, da li će ti ad persona ministri biti ti isti ili neće, da li će ti direktori biti isti ili neće, s kim uopšte da pregovaraju, šta da razgovaraju, da li će se raspisivati tender ili će onda svi čekati da prođe izborni ciklus. I to je stvar koju morate da uzmete u obzir. Takođe, uvek se trudimo da sve budu u nekim redovnim tokovima, dakle, mi nismo prvi potegli priču vanrednih izbora. Mene je samo iznenadila priča opozicije koja je prvo tražila izbore, onda rekla, ne, mi u stvari nećemo izbore, ali hoćemo vlast. Ali ni da mi ne budemo baš ti, nego, evo, mi nećemo da dođemo na vlast. Pa kako, evo, kome da predamo vlast? Evo, sutra ujutru ćemo da je predamo, nego ne znamo kome lično da je predamo, pa je to problem. Mislim, besmislena priča. Ali vam kažem, dakle, ta neozbiljnost takođe utiče na sve to. Mi smo kao ozbiljni i odgovorni ljudi razmatrali sve opcije. Dakle, šta je to sve što bi Srbija mogla da ima plus i minus. I za sada smo tu odluku prepustili predsedniku Vučiću i, da kažem, organima naše stranke, da do kraja aprila se koncipira neka vrsta odgovora za sve to. Dakle, da se koncipira da li ćemo ići u eventualno vanredne izbore ili ćemo sačekati redovne izbore pa na proleće, da kažem, imati izbore koji će biti u redovnom terminu. I u svakom slučaju, ono što je za Srpsku naprednu stranku važno, mogu da vam kažem u tom smislu da je za nas, nikad nismo bežali od izbora, dakle za nas je važna provera volje naroda, zato što vam to pokazuje, ljudi često pitaju, a zašto izbori? Veoma je važno da imate pored legaliteta, nije poenta samo imati 126 poslanika u Skupštini, morate da imate legitimitet, da iza te politike stoji narod koji kaže da, hoću taj pravac ili neću. I onda, znate, ako nemate legitimitet, nije važno da li ćete vi nakupiti neku većinu. Onda ne možete u suštini da vladate. Nemate pravo da donesete tu vrstu odluka. Predsednik Vučić je na izborima dobio, predsedničkim izborima dobio 55% u prvom krugu. Građani Srbije, prvi njegov sledeći protiv kandidat je dobio 16%. Dakle, to odavno nije bilo toliko velika razlika. I to je bilo vrlo jasna poruka građana šta žele. I to je bilo pre godinu i po dana. Bez malo, da kažemo, gotovo dve godine. Građani jasno rekli šta žele i jasno pružili podršku u toj politici. Ja znam da to izluđuje neke koji ne mogu da podnesu takvu vrstu rezultata. Prosto oni žive u nekom svetu gde je taj rezultat drugačiji. Ali kad građani izađu i iskažu svoju volju, onda se vidi da je to tako. E, to je sad pitanje
kad kažem da li će ih i biti ili neće, to je pitanje u kojem ćemo doneti odluku, ja se nadam, do kraja meseca, jer je važno da nemamo, da kažem, ni turbulencije koje nisu rešene, ako će izbori rešiti pitanje legitimiteta i pitanje svega, da vidimo da ljudi u Srbiji kažu šta misle, a s druge strane, ako procenimo da Srbija ima snage da se i bez izbora, da kažem, da nastavi dalje putem investicije i da ćemo možda dobiti neko od ovih velikih investicija kojima smo i mi večeras pričali, moguće da ćemo doneti odluku da izbori budu redom. Dakle, u ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Da, ono što pokazuje posljednje istraživanje je da Srpska napredna stranka otprilike ima kao što je predsjednik Vučić imao na izborima u prvom krugu nekih 54-5%, tako nešto. Ono što sam ja čitao zadnje. Tako je, otprilike. Koalicija SPS Jedinstvena Srbija nekako oko 12,5 do 13, znači to zajedno čini nekih 70%. Pa, gotovo. Otprilike. Dakle, gotovo. Neki procent manje možda. Pa, 65-67% glasova, dakle, nije sporno uopšte. To se pokazivalo i na prethodnje. Znate, vi kad imate takve rezultate istraživanja kod ozbiljnih kuća, obično se nađe neko da to ospori. Međutim, problem kod osporavanja tih rezultata je kad pogledate u prethodnih 6-7 godina iste te istraživanja, istih tih kuća i nakon toga izborni rezultat, vidite da se on vrlo malo razlikovao, možda za posto ili dva, razlikovao od njihovih predviđenja. Dakle, to je ozbiljna metodologija, to nije neko ko je seo i napisao neke brojeve. Da, da, da. Dakle, ali ne jednom. Nije to sad jednom, pa eto, posrećilo mu se. Ne, to su 3, 4, 5 izbornih ciklusa. Imali smo bar 3 puta parlamentarne izbore, lokalne izbore, predsjedničke izbore. Dakle, i sad kad vidite da je vrlo jasno šta narod hoće, to je nekad teško objasniti ljudima koji ne veruju to, i njihovo je pravo da ne veruju, naravno, ali ja znam da onda oni očekuju potpuno neracionalne i nerealan izborni rezultat. Ali oni znaju da je to tako. Oni koji su rukovodstvo, bez sumnje, oni pričaju svojim sledbenicima kako to nije tako. Da bi ih motivisali, znate što ti kažete ljudima, mi imamo 9%, super, borite se da mi budemo poslanici, ministri, direktori, borite se za nas. Dakle, teško bi to motivisalo ljudi. I oni im pričaju kako je to sve, da oni u stvari imaju bar jedno 40% podrške, to je blizu i tako dalje. I onda, naravno, kad dođu izbori bude potpuno drugačiji, onda je taj jedan deo ljudi zbunjen, jer u smislu šta se to desilo? Šta se desilo? Pa juče ste nam pričali da imamo 40%, mi dobili 9. Isto tako je bilo u Lučanima. I zato je jednom delu ljudi bilo teško da prihvati rezultate koji su realni, ali zato što su oni živjeli u potpuno drugačijoj viziji svega. I to su krivi ovi ljudi koji iz lideri Saveza Srbiju, koji ih, nažalost, pune mržnjom i samo ih motivišu mržnjom. Oni ne mogu da prođe dan da oni ne pomenu Aleksandra Vučića. Dakle, oni kad formiraju svoje stranke, ne mogu da kažu formiramo stranku da bismo se borili. Ne, mi je formiramo u inat Vučiću ovde ili za... Čekajte, bre, ljudi, bavite se svojom politikom. Pokažite ljudima da vi njime nešto možete. Bavite se građanima. Bavite se građanima. Da. Vi ste pomenuli ste nekoliko puta Lučane, ali kad su bili Lučane, bilo je još lokalnih izbora. 4 su bili, mislim, u tom ciklusu, tako? Dakle, bili su 4, dakle, 4 puta su bili... Doljevac, Niš, još je bilo... Apsolutno. Gde uopšte nije opozicija. Oni nisu hteli da učestvuju. Nisu hteli da učestvuju u tim lokalnim izborima, ne zato što su mislili da uslovi nisu fair, nego zato što su znali da na tim izbornim, u tim opštinama, ne mogu da pređu cenzus. U mnogima su u početku razmišljali da prikupe liste. Nisu mogli da dobiju potpise građana da im podrže listu da se uopšte kandiduju. I onda kažu, ne, mi ćemo da ih bojkotujem. Pa da vam kažem, zašto smo odlučili se za veliki miting 19. aprila? Zato što na tom mitingu Srbija koja hoće da pokaže da želi pravičnu, normalnu, ispravnu viziju svega, hoće da dođe da pokaže šta zaista misli o toj politici. Mi ne prikupljamo i ne zovemo ljude da nekog mrze. Mi njima nešto nudimo, mi im pričamo o rezultatima. Predsjednik je obišao veliki broj opština. Veliki broj opština. I u tom velikom broju opština ljudi su ga zaista sjajno dočekali. Ja sam zaista bio onako i ponosan na kako je to sve izgledalo, zato što se u mnogim opštinama u kojima sam nekad prolazio kroz njih i vidite, prosto život se gasi. Nema opšte, nema fabrika, nema ničega. Nema rada, nema preduzeća, nema malih i srednjih preduzeća koji se onda razvijaju na osnovu toga. Danas ima budućnost, ima nade. Da li je sve, ne govorim da je sjajno i da smo sve probleme rešili, daleko od toga.
A znate, kada neka negde iz mjesta da su deca razmišljaju samo kako da što pre odu, danas su neki momci i devojke zaposlili. Niš mi je bio jedan od najtežih primjera kada se setim 2010. 11. 12. Dakle, bukvalno bio na ivici toga da li da ljudi idu iz tog Niša. Šta da rade? Nema posla, propale velike firme, propala elektronska industrija, propalo sve ono što je bilo. Šta da rade ljudi? Mislim, ima tamo neka šansa u nekom drugom gradu ili negdje da idu da se bore. E onda kada je došao veliki sistemi, kada su počeli da dolaze, kada je došao Johnson Electric koji je ponudio i učešće mladih ljudi u dualnom obrazovanju i svemu ostalom, dakle, na veliki način promenilo se, zaista se promenilo. I ja vidim koliko ljudi imaju, da li, opet kažem, nije sve rešeno. I naravno da ljudi hoće da rade i za bolja primanja i naravno da hoće da rade i više i da ih se više zaposle. Ali znate, oni su brojali, ovi iz Saveza Srbije su brojali u vreme kad su bili vlast koliko se ljudi danas otpustilo. Mi brojimo koliko smo zaposlili. To su dijametralno drugačije viđenje. Dijametralni pravci. I zato mislim da će, ja očekujem, kažem, mir na svim skupovima, očekujem da će svi shvatiti, pa i ovi Savez za Srbiju, da će razumeti da nasilje nikome ništa dobro ne donosi, da će na svojim skupovima pozivati svoje pristalice na pristojno i zakonito ponašanje. A 19. u Beogradu očekujem ne samo da sve bude mirno, očekujem možda jedan najveći broj ljudi koji će do sada doći u Beograd iz cele Srbije i samog Beograda da pokažu podršku i predsjedniku Vučiću i politici koja predstavlja i politiku zapošljavanja i politiku stabilnosti i politiku budućnosti. Jer to jeste važno za ljudi u Srbiji. Da. Kažete, očekuju da će opozicijalni lideri, zapravo deo opozicije, pozvati ljude da ne bude nasilja. Međutim, oni kažu, ni do sad nije bilo nasilja, mi smo slučajno ušli u RTS. To nije bio plan te večeri. Da, nije bio plan da ponesemo motornu testeru i nije bio plan da pribijemo one novinare uz zid i nije bio plan da upadnemo u desk da one novinare izmaltretiramo, da ih pitamo. Znate, onaj ton kojim se oni njima obraćaju, to je ponižavajući. Znate, meni je to bilo jedna od najužasnijih stvari kad stojite, kad gledate da ljudi stoje pored tih novinara i obraćaju im se, znate, kad ste okruženi sa 50 ili 100 ljudi i neko vam kaže, sada me odvedeš u studio da me uključiš u program, jel vi to razumete? Pošto neću da vam pređem na ti, da ne zvuči u ovoj emisiji to grupa, ali šta taj novinar treba da kaže? Šta očekuju ljudi da će kaži? Nek se samo zamisli da su u toj situaciji, da ih okružuje neka grupa ljudi od kojih jedan, tri metra iza maše motornom testeru. A ne vi treba kažete, ma ne, da li je motorna, da li je ova na struju, nije važno, testera je testera. Možda da su ponijeli sekiru ili neki nož. A to je performans bio to. Da, to kad se pojave ljudi s pištoljima, posle noževima, ovo je što je htio da izbode policajca na ulici, na protestima ispred predsjedništva na uglu tamo kod Londona i taj izgleda donio nož za performans pa je htio samo malo da izbode policajca. Znači, šta treba taj novinar da pomisli? Šta treba čovjek da kaže? Čekajte pre ljudi, pa nalazim se u svojoj redakciji, radim svoj posao. I to, ajde da budemo krajnje iskreni. Pa nije ta RTS napravila Srpska napredna stranka. I nisu ti ljudi ti koje smo mi izabrali na nekom našem glavnom odboru, pa ih mi tamo postavili, pa to su sad neki Vučićevi botovi, pa treba. Da li se mi, ja sam rekao, ja sam mnogo puta neslažen s uređivačkom politikom RTS. I nisam se slagao ni 2011. kad sam kao neko ko je protestovao ispred RTS-a, predvodio jedan deo ljudi i dolazio do RTS-a. I govorio ispred tog RTS-a. Pa nije nam nikad palo napad. Bili smo na 50, 60, 70 metara od ulaza. Nije nam palo napad, ni da napadnemo policajce, ni da upadnemo u televiziju, ni da je zaspemo kamenicama, ni da je zapalimo, nismo radili ništa od toga. Došli smo da iznesemo svoje legitimno mišljenje. Ja se nisam slagao s uređivačkom politikom RTS-a. U mnogim slučajima se ne slažem ni danas. Pa šta? Pa to je moje mišljenje. Ne može mi ga niko oduzeti. Meni niko ne može da uzme pravo da mislim o čemu god hoću, šta god hoću. Ali to ne znači da ću da pribegnem nasilju to što ja nešto mislim. Ne daje meni pravo da sve druge prisilim da misli isto. Super, ne slažu se ljudi s mojim mišljenjem, ja sam ne slažen s njihovim, super, doviđenja. Ali ja sam ga rekao, oni su rekli svoje, to je to, to je demokratija. Kad dođu izbori, ja ću da glasam za onu opciju koja meni garantuje bolju budućnost za Srbiju, za koju verujem da će svakom detetu u ovoj zemlji garantovati bolju budućnost.
kad to vidim, glasam za te. Aleksandar Vučić je to pokazao u praksi. Ne možete da kažete ljudima da je super bilo kad smo gasili fabrike. Ne možete da kažete ljudima, otiđite u Valjevo, pitajte ljudi šta je mi bilo ranije sa Krušikom i sa Srbijenkom. Šta je bilo sa Zlatnim kapima, šta se dešavalo. Šta se dešavalo u Nišu, šta se dešavalo u Beogradu, šta se dešavalo u Jagodini, šta se dešavalo svuda. Pa kad se neko pojavi ko hoće da radi, u svakom od ovih mesta, pa kad zasuče rukave, pa mu je teško, narod to zna. Oni za te lidere glasaju i na lokalu i na republici. I tu nema prevare. Ne glasaju ljudi, nema tu slučajnosti. Znate, u nekom izbornom ciklusu može neko da dobije na neki šaram ili na neku priču, može da dobije možda malo veći broj glasova, da to bude iznenađenje. Ne može u dugom vremenskom periodu. Ne možete da budete predsjednik koji upravlja zemljom, predsjednik vlade, pa predsjednik republike, koji za 6 ili 7 godina dobije ogromnu podršku naroda slučajno. Pa to se ne dešava, to se prosto ne dešava. To je nemoguće. Da ne zaboravim jedno pitanje, mislim da je vrlo bitno kad govorimo o ponašanju policije, na srpske policije kada su ovi protesti u pitanju, kad upoređujete neke proteste u svetu, na primjer žuti prsluci u Francuskoj, traju već koliko traju, tamo ima, ja mislim, nekoliko stotina uhapšenih, privedenih, nekoliko desetina mrtvih. Vi imate česte razgovore sa ministrom unutrašnjih poslova, danas ste imali kolegu iz Češke, jel tako? Ili imate tu neke razgovore na tu temu, vas pita šta se tu dešava, kako vi to funkcionište, kako vi, kako mi? Nema policije, uglavnom su svih s kojima sam razgovarao i ovde i delegacija Evropske unije i svi oni koji predstavljaju i, da kažem, policijske organe i kolegi ministri, uglavnom su samo reči hvale za postupanje policije u svim dosadašnjim skupovima. Jer policija je stvarno vrlo restriktivno, samo se branila. Branila se da pripadnici policije ne budu povređeni i, ajde da kažemo tako, ljubazno molila, predlagala ljudima da napuste kada je bio RTS, koji je bio najkritičnija situacija, uzana stepeništa, uzani hodnici, ako dođe do potiskivanja značajnijih ljudi, može postoji mogućnost da se neko iz to stepenište povredi, da padne, onda će reći evo namerno su ga gurnuli. Ako policije ima, ako je postavite negdje, oni kažu evo došli su s policajcima da provociraju. Ako ih povučete, oni kažu evo namerno nema policije. Pa čekajte ljudi, vi hoćete da kažete da vama treba policija da vi ne biste upali negdje. E treba stoji policajac ispred banke da vi ne bi opljačkali. Treba da stoji u vašoj dnevnoj sobi policajac da ne biste premlatili ženu. Pa kakve to? Pa to je potpuno sumanut način razmišljanja. Dakle, vi treba da obezbedite da vi ne upadnete u neku objekat. Vi treba da ne upadnete u RTS jer to nije normalno. Ni u jednu medijsku kuću, ni jednu televiziju. Dolazili su ispred Informera mnogo puta. Čekajte ljudi, ali to nije pritisak. Pa evo urednik, čini mi se Blica je pre neki dan imao komentar zato što mu je Đilas pisao na Twitteru. Pisao mu je rekao, vidjet ćeš ti, otprilike, parafraziram, neće ni ovi do veka. Vidjet ćeš ti kad se promeni vlast. Pa na pretnju. Da li je rekao vidjet ćeš ti ili je rekao promenit će se vlast. Ali to je suština. Pa taj čovjek je reagovao. Urednik koji je rekao da, ovo je pritisak na mene. A onda Đilas se pojavljao da mu pojasni, jer je to navikao u vreme kada je bio na vlasti. Ne, ovo nije pritisak na tebe. Ja ti kažem da ovo nije pritisak i zato nije pritisak. Ne, valjda taj čovjek. A kad bilo koji drugi novinar kaže da se vrši pritisak na njega od nekog lokalnog predsjednika opštine, da, to je ovaj pritisak. To je odmah definisan kao pritisak i to je kraj. A ako je Đilas neko pritisnuo, ne može da kaže dobro, ako taj novinar to doživlja kao pritisak, ja ću to da prestanem da radim. Jer ako taj novinar to doživljava, onda je možda čovjek u pravu. Ne, on je odlučio da to nije pritisak. I šta mi dalje uopšte ima, ko smo mi da raspravljamo o tome da li jeste ili nije? Pa on je odlučio. Ko je narod izlazi na izbore da odlučuje ko će da vlada? Đilas je odlučio, Jeremić je odlučio, oni su se dogovorili, napravili dijelove. Sergej Trifunović to već, on čovjek kao vedeta politička, on će to da sve reši i to je to. Iako dozvolite pred krajem emisije, gospodine Stefanoviću, malo o MUP-u, o policiji. Ono što građani najčešće pitaju je kada poredimo danas broj ubistava krivičnih dela u odnosu na neki rani period, šta kaže matematika? Statistika kaže zaista je dobra i mi imamo značajno smanjenje broja ubistva. Imali smo u periodu tamo od 2001. do 2005. imali smo značajan broj krivičnih dela ubistva, imali smo po 142, 150, 160 godišnje. Danas je taj broj ubistava dramatično manji, dakle i kreće se značajno ispod 100. Da li će jedne godine biti 73 ili 80, ne mogu da vam kažem, zavisi od godine do godinu, ali je mnogo manje od 140 ili 150. Međutim, nije dobro kad se dogodi jedno krivično delo ubistva. Mi smo imali veliki broj
ubistava u porodičnom nasilju, to jeste bila stvar koja ozbiljno zabrinjava zemlju, ali smo ozbiljnim zakonima, akcijama policije, većim policijskim ovlašćenjima, jer sam ja to tražio, rekao sam ljudima, tražite od policije da reši, da brzo deluje, da kada neko premlaćuje svoju ženu, može da uđe i da reši problem, a ne date nam ovlašćenje. Pa šta će one policajce? Dođe, ne smeš da uđeš u stan, nemaš nalog za ovo, e, za ovo idi kod sudije, pitaj ga, ovaj u pola noći nije tu ili ne mogu da ga nađu, naće ga za dva sata već kasno. Dakle, policija danas ima mogućnost da odmah udali nasilnika u žrtvu. To je bio zaista jedan od velikih problema. Broj krivičnih dela ubistava koje su vezana za organizovani kriminal se značajno smanjuje, jer smo postigli, to znam da je bilo jedna vrsta i nepoverenje ljudi jer smo to radili vrlo oštro i agresivno. Ja znam da ljudi nisu to razumeli zašto smo pritisnuli kriminalci i mafijaše u svakom mestu Srbije. Često oni kažu da, ali nemate dovoljno dokaza za hapšenje za svako pad. Znam da nemamo dovoljno dokaza da svako bude uhapšen sa konkretnim dokazima za konkretna krivična dela, ali smo mnoge pretresajućih, zaustavljajućih, našli smo im nekad u vozilima oružje, našli smo im drogu, našli smo im druge elemente iz nekog krivičnog dela. Stavili do znanja građanima Srbije da oni nisu neka povlašćena kasta koja može da radi šta god hoće da se vozi našim ulicama, da se ruga narodu u lice, moram tako da kažem. Znate, kad kriminal za koga svi znamo da čime se bavi, sedi u kafiću i gleda vas i troši neki novac, a onaj neki normalan čovjek ide tu da hoda, još mora da pogne glavu. Nekad su i policajci morali da pognu glavu. Onda naravno da ljudi nemaju poverenja više ni u što. E, kad smo to pritisnuli, zato između ostalog, ozbiljan rad policije i još jednom hvala svim ljudima u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Hvala im neizmerno na ogromnom, ozbiljnom radu u prethodnim godinama, zato što su kriminalce postavili na svoja mesta. Poslali su ih da služili zatvorske kazne ili da budu ovde manji od makovog zrna. Ne policajce da budu manji od makovog zrna, nego kriminalci. To je važno za Srbiju, da se građani i policajci ne plaše kriminalca, nego da se kriminalci plaše zakona. E, to je bila važna poruka. I zato imamo zaista jedan trend, svaki godin imamo trend smanjenja broja krivičnih dela, a posebno smo se koncentrisali na narkotrafiking i nova teška krivična dela. Jer to je ono što uznemirava javnost. Ljudi to neće. Ne žele više da gledaju svojim gradovima, opštinama, obračune, ubistva na ulicama, narkotrafiking. To je nekada bilo svakoga dana. Mi smo nekad imali svakoga dana 2003. 4. 5. 8. 9. 11. imali smo mnogo sa trendom smanjenja, ali smo imali, da kažem, jednu nedovoljnu političku podršku da se to reši. I naravno, kod narkotrafikinga, nažalost, u mnogim slučajima nije bilo prave želje i visokih funkcionera, rukovodioca istraga i, da kažem, onih koji su u političkom smislu donosili strategije za borbu protiv organizovanog kriminala. Danas ima. Danas je, imamo ogroman broj optuženih za pranje novca za godinu dana, preko 700 ljudi, samo 700 krivičnih prijava za pranje novca. Oduzimamo imovinu. Pokazujemo ljudima da se vodi jednako. Nema zaštićenih. Neće nikoga zaštiti ni to što da li je član SNS-a ili SPS ili Demokratske stranke ili Saveza za Srbiju ili bilo koga drugog. E, super, pljačkao sam, sad sam otišao u opoziciju, sad ne smete da me hapsite, jer ako me uhapsite, vi ste uhapsili nekog iz opozicije, to je politički progon. Pa nije politički progon, nego si ti lopov. U tome je poenta. Ili ovaj što je član vladajuće stranke, ja sam na vlasti, moji su tu, ja vam nešto pomažem, pa ne smete mene. Nego šta ćemo, nego ćemo tebe. I mnoge smo uhapsili, i direktori, i predsednik opštine i sve ostalo. Ne sme, dakle, nikome nije dato da može da pljačka. Nikome. I samo to treba svi da imaju u glavi. Nemate pravo na to. Niko vas nije ovlastio. Ako se budete bavili time, državni organi će se baviti vama. I to je prosto, i to je jasno. Policija, ono što čovjek koji čuva državu i imovinu, mora da bude zadovoljan, plata, socijalni status, uslovi rada. Tako je. Mi imamo, i zahvaljujući predsjedniku i vladi i svim našim zalaganjima, imamo sada i ove godine novo povećanje plata koje je počelo od 2019. godine. Ja očekujem da ćemo u 2020. imati prostora za novo povećanje plata za ljude. Nabavili smo nove uniforme, već drugi i treći kompleti se dele. Pre nekoliko dana je počela podela i letnje obuće, zovem tako letnje cipela. Da. To je plitka cipela. Jasno. Za policajce. Pre zime smo podelili i nove zimske cipele. Ljudi su zadovoljni, ono što čujem, da kažem, da u tom smislu. Obnovili smo vozni park, pomogli vatrogascima koji su zaista bili nepravedno zapostavljeni
jako dugo. Prosto država nije imala novca i nije se investiralo. Vozili su one stare FAP-ove, vatrogasna kola stara po 40-50 godina. Bila starija od vatrogasaca i to onih najstarijih. I obnavljamo taj vozni park, dakle, sa gotovo stotinak vatrogasnih vozila u prethodnoj ovoj narodnoj godini koji će dospeti u, da kažemo, na one opštine Srbije gde su, najpotrebniji i time ćemo povući ta stara vozila iz upotrebe, a novim zakonom o dobrovoljnom vatrogastvu omogućili da se otvaraju dobrovoljna vatrogasna društva sa vatrogasnim jedinicama. Ta stara vozila koja su i dalje ispravna, daćemo tim dobrovoljnim vatrogasnim društvima gde oni mogu da se uključe, da pomognu, jer ta tradicija postoji u nekim delovima Vojvodine, u nekim drugim delovima Srbije, ne postoji svuda. Ali evo, u razgovoru i sa češkim kolegama mogu da vam kažem, kod njih je ta tradicija, recimo, daću vam samo kao primjer, mi imamo negde oko 3.500 vatrogasaca, oni imaju skoro 10.000, sa 70.000 volontera. 70.000 ljudi u Češkoj, koji ima 10 miliona stanovnika, dakle nije značajno veći od nas, da. Ima tradiciju bavljenja vatrogasnim sistemom. I prosto mi moramo da jačamo tu svest, prvo naravno da obučavamo i našu decu i ljude kako da se ponašaju u tim nekim situacijama da one ne bi bile lošije, jer vatrogasci su zaista, kao i policajci, uvijek na prvoj liniji kad su saobraćene nezgodi, kad su požari, kad su poplave. Preko 10.000 požara godišnje imaju različite veličine, dakle nisu svi naravno prevelike, ali znate kad se dešavalo pre par godina da se zapale neke šume usled i nepažnje i nemara ljudi čak i tako dalje, pa gore hektari šuma, treba ući u borovu šumu gde je svaka iglica i šišarka potencijalna opasnost da, se i policajci i vatrogasci povrede, treba to ugasiti, treba biti na terenu, treba raditi. Dakle, težak posao, ali se trudimo da pojačamo te ljude, da uložimo njih, da policajci imaju nova patrolna vozila, da imaju zaštitnu i balističku opremu, da imaju sve što je potrebno pored plate da rade svoj posao. I onda im ja kažem, dobili ste od države, a vi sad pokažite građanima da zaista ste profesionalci kao što jesu i da svoj posao možete raditi. Zato i jesu dobri rezultati, između ostalog i zbog toga. I na kraju, gospodine Stefanoviću, još jedna vaša poruka, pre svega građanima Beograda, ovdje će se održavati i 13. april, kad je deo opozicije zakazao što je zakazao, i 19. april, dakle. Tako je. Pre svega mir, pre svega poštovanje zakona i da niko ne pomišlja na nasilje. Ja hoću da pozovem sve građane da 19. aprila dođu u Beograd, da građane Beograda pozovem da izađu na ulicu, da izađu, da dođu ispred zgrade Doma Narodne skupštine, da pokažemo tog 19. aprila da Srbija hoće budućnost koja garantuje stabilnost, koja garantuje budućnost, koja garantuje bolje posao, koja garantuje više novca. I to jeste plan koji građani mogu da vide svakog dana, da pružimo podršku predsjedniku Vučiću i da zaista za svoju decu, za decu s cele Srbije, obezbedimo budućnost u našoj zemlji, da je ako odu negde da se školuju u inostranstvu, da se vrate ovde i da ovde gradimo jednu zemlju koja će biti zaista na ponos svima nama. Ja verujem da smo na dobrom putu, a zato bih voleo da 19. i građani dođu u Beograd da pokažemo da podržavamo takvu vrstu politike i tu Srbiju. Hvala vam što ste bili gost Palma Plus. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je emisija Politikon televizije Palma Plus. Moj i vaš večerašnji gost bio Nebojša Stefanović. Ja sam Stevo Grkinić i hvala vam na pažnji.